tako i ovo je završna faza, znači asfaltiranje, došli smo do te faze asfaltiranja, ja očekujem da za nekih 3 do 4 dana bude cela deonica, znači kompletno asfaltirana. Evo i sami ste svjedoci da je urađeno nekih možda 600-700 metara. Što se tiče kvaliteta asfalta i svih, da kažem, ovih uslova, pokazatelja, stvarno smo zadovoljni sa izvođačem radova koji, evo, do sada dinamiku poštuje maksimalno i sve reči pohvalno. Da se podsjetimo, sredstva i Ministarstvo privrede. Tako, ovo su udružena sredstva između opštine Bojnik i Ministarstva privrede po 50%, s tim što mi smo obvezi da platimo i PDV koji je, da kažem, pada na teret opštine i ukupna vrednost ovog puta bit će nekde oko 26 i nešto milijuna. Izvođač radova je 5D iz Vranja firma. Sve pohvale još jedan put kažem za ljude, neka nastave ovako jer imaće, ja mislim, do kraja godine još posla i mogu da rade još neke ulice i putne pravce što se tiče sve. Šta je u planu da se radi do kraja godine? Pa vidit ćemo, imamo problema sa projektantom jer ne može da nas ispoštuje koliko mi imamo potraživanja prema njemu da uradimo te projekte. I sada tu malo kasnimo, a ispucali smo, da kažem, poziciju i tender mora da traje mesec dana zato što dosta toga smo radili ove godine i ja očekujem da u oktobru možda krenemo sa tim asfaltiranjima. Vidjet ćemo koliko budemo uspjeli da uradimo projekata, toliko ćemo i asfaltirati ulicu. Hvala najveće. E sad bi bilo...